Hater better. Ajde malo E4. Pa skakač F3. Pa kako ono išlo? Zaboravio sam. G3 valjda. G3. Pa lovac G2. I sada ako on to D4, ja uzem prokada, da, pa onda D4. Malo ga cinculiram, hvatam na krivu nogu. Hald de Bajder. Sada D4. Dobro, D3. Razmišljam o jednom napadu, ali bolje mi je to bio ovdje sa H3 pa G4. Da ja to uzmem pa skočim. Mislim da bi moj lovac ovaj na B2 trebao biti nešto jači od ovog njegovog. D4. Uzme. Htio bi B4 nekako. D4. Uzme jednom. Pa što da radim? Ajde ovako. Pa ajde ovako. Sada bi ipak igrao A5 ako dozvoli. On će B5. Aha, imam B5, ne može zbog toga što ja uzmem tu, pa tu. Aha. Sad je možda malo u problemima čovjek. I sad dođem tako tu, tako da zatvorimo to sve nešto. Tako je. I sad ću B4. I da odigram B5. Odigram C4 sad. Uzmem, može uzeti ovog, ne može. Odigram dama H3, dama H5. Ajde dama H5. Ne mogu uzeti to, moram ovako. Imam D2. Ajde C4 ću. C4. Baš jasno, nisu mi jasne neke stvari, ali da li se možda mogu uzeti, pa uzeti ovdje. Pa to sam trebao, kreten. Aha.
Gdje će, kako će, tu će. Imali, nema vremena k vragu. K vragu. Ajde ovako. On je popravio malo ovog skakača odavde, došao je tu. Tu sam očito pogriješio, nešto sam trebao raščistiti. Ali, ne mogu ja ništa baš tu dobro. Možda top F1, sad kad je ovaj branjen. Ali on može, šta je ovo, može uzeti? Pešku. Ja ne vidim šah, pa kreten jedan. Šta radim? Šta radim, šta sam napravio? Crcam li crcam? Dobro, nije ovaj, tu još se igra. Ovaj mu visi, ako mijenja dame, uzmem. A ide u drugi top, pa kako ja to ne gledam kako? Uzet ću ovoga, ne mogu. Ne smijem dozvoliti da top dođe. A ne može tu dobro. Opet ne vidim mat. Šta se sa mnom događa, Bože moj, ne vidim mateve. Ne vidim mateve, ne znam šta da radim. Dobro. Kasno, idem na spavanje. Ajde, dobro, laku noć. Ovo je bila partija za laku noć, nisam se baš oduševio, ni ja, pa ni vas, ali dobro, idemo dalje. Očekujem vas naravno da se neko novi upiše i da gleda ovako zanimljive partije, gdje se malo i psuje, tu i tamo. Pozdrav!